veliki pozdrav svima, hvala što gledate moj novi klip. Inače, ovo je prvi klip koji snimam sa Panasonic Lumix kamerom. Hoće neko da pokuša neko da uradim ovaj C5 neko malo drugačije. Neko stanjim ovaj gornji deo nekako da pokušam, tako da... Vidimo kako će sve to uraditi, da vidimo. Ovako. Ovakav nekako da bude, recimo ovakav. Možete vidjeti neko ovakav. Ovaj prst nije oporavio, tako da nekako moram nekako da uradim. Znači... Ovako nekako. Da stavim ovo ovdje jednu. Ne, nećemo. Tako, i onda ovo recimo stavim još jednu. Ovako, i onda bi to trebalo da je to uvijek. Jer, to je to. To tako dolazi, znači ova. Ova dolazi ovdje. Ovdje. Tako. Eto. Da, mi bi ovo šta. Sada ćemo još da uradimo. Nekako ovako mi se neko više sviđa, jer prosto je nekako nije toliko debelo gošće. Nije toliko nekako debelo, nekako, a treba nekako da bude nekako, treba da bude nekako što više stana. Ovaj CP, tako da mi si jezve transportni avion, ali treba ipak nekako da bude. Ajde pokušam da vidim kako će ovako. Kasnije da vratimo, samo mi treba jedan dio. Da vidim samo kako će ti izgleda ovako. Znači, ovo ću da spustim ovako. Bi znao kasnije da vratim. Sad tu dolazi. Ovaj. Eto, sad dolazi. Sad ovako. Pogrešio sam, izvinite, pogrešio sam. Pogrešio sam. Evo vezi, onako ja ću ovo sve da snimim, pa ću znati da si kopim sve. Tako da... So if you want something to hold on to, gotta find.
Kako bi tako izgledao, pošto mada i ovako nije loš. Mada i ovako nije loš avion. Isto. Aj, hajde pokušat ću, ipak ću da, samo da probam da vidim kako izgleda. Ipak ću samo da probam da vidim kako izgleda, znači ipak ću samo ću da probam, znači neću ga ništa tako raditi. Samo ću da probam. Intel, ovaj prst mi se još uvijek oporavlja, tako da trebao sam da uzem separator, izvinjavam se zbog toga, ali e tako je trebao. Ovako. Ovo ćemo kasnije da vratimo, ako budemo ovaj... Samo sekund da ja ovdje ovo vratim, samo sekund, ovdje je bilo ovo, znači ovako, ovdje ću sve da poređam neko kako bi znao neko da vratim.
Jasno. E tako. E sada. Jova na pogrešnom mjestu. Okej. Okay. To je tako. E sada. Nam treba nam... Treba nam ova. Nam treba ova. Samo sekunda. Nešto ne zeznem. Ali nema veze, onako sam ja to sve slikao. Jer sve sam snimio, tako da znam gdje šta bilo. Slučajno ne uzmem, samo sekund, daj. Samo ću to skidem ovdje. Ili da vidim sam sekund nešto. Mi još pao nešto na pamet. Ovo ovako nekako da uradim. Nadam to bude nekako, ali ne može. Ne može, onda nemam taj deo. Ne može, onda može jedino ovako. Ne može ni tako. Ne može, onda jedino može ovako. Ovako nekako, pa onda dolazi ova, recimo, ovdje. Onda ta tu dolazi ovdje i onda, recimo, dolaze dve ovdje. To jest jedna samo, pošto mi je druga ostala ta. Ćemo ili ovako da se uradi. Znači, može ili ovako, znači da se uradi, ili, znači, postoje još mnogo mogućnosti. Sad ćemo da vidimo kako ćemo uraditi. Znači ovo ću ovo sve da ostavim ovako. Znači, treba samo ova. Tako. I onda samo sekund i onda ova recimo ovdje. Ovako nekako recimo. I onda recimo ovdje ovako recimo. Tako recimo. A? Može i ovakav nekako da bude, ali čekajte, samo sekund. Samo sekund. E tako, evo ga. Mislim, može i ovakav nekako da bude, jer sad... Jer sad, samo da vidim kako sam ti ja ono... uradio, ovo je bilo ovako i onda, ali dobro, to ćemo vratiti možda kasnije, možda i nećemo, vidjet ćemo. Ovo je jednako višak, tako da, samo hoću da im da li ću ovako da ga ostavim ili neću. Ovako, mislim kako sad izgleda. Mada ovako mi se nekako dopada. Nekako, onako je bio neko previše debeo avion, nekako ako se sjećate. Previše je neko bio debeo, tako da ipak ću ja njega ovako nekako da ostavim. Tako da ništa, i to je bilo to i samo sekund da vratim ovo. To je to. To je to. C5 je završen. Evo ga kako na kraju izgleda. Pip, tako da mislim da mi se ovako nekako dopada. Ovako mi se nekako dopada više ovaj C5, tako da... Mislim da je ovako sad nekako dobar C5. Mislim da jeste ovako nekako sad dobar. Tako da, zašto mi je nekako previše bio nekako debeli? To
tamo je problem bio, tako da ništa, i to je bilo to i... Veliki pozdrav od mene. Idemo s nekim ranijih klipova. Samo sekund. Tako. Joj, ovdje imamo problem. Sa repom, samo sekunda. Ovo moram da zamenim. Daj mi ovu. E tako. I eto, to je to. I ništa, i veliki pozdrav od mene. Svima, hvala što gledate moj novi klip i hoću još nešto malo da ispravim na ovom cepu, eto jednu greščicu, da mi ovo nekako bude spojeno, jer sad kako? Jer sad kako, pitate se, znači, vrlo ovako, znači, ovdje umjesto ove dve dolazi jedna i samim tim će ovo da bude spojeno, tako da pristupamo akciji. Ili, sam još nešto mogao da uradim, da mi se tako ne radi. A hajde da pokušamo prvo ovu prvu varijantu. Idemo ovu prvu varijantu šta sam smislio. Znači, ovo je prva varijanta, znači, koju sam smislio. Da bi to radilo. Znači, da bi ovako radilo. E, tako, evo ga. I sad ovdje mu dolazi ovaj repa. E, i eto ga. Mada imao sam još jednu ideju na umu, a to je da ovu pomeram za... Začepio vam, ali to mi se neko nije radilo. Tako je ništa i to je bio to i veliki pozdrav od mene.